Отче наш, кој си на небесима, да се свети име Твоје, да дође царство Твоје, да буде воља Твоја на земљи као на небу. Хлеб наш насушни дај нам данас и опрости нам долгове наше, као што ми опраштавамо. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние присни во век и векова. Амин. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Владико святи благослови. Vaskrsli iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, molitva prečiste svoje matere, svetislavnih i svehvalnih apostola, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svih svetih, neka duša od nas predstavljenih vojskovođe i vojnika, postradalih na braniku vere i otac opšim, rabom tvojim, Isu tvori vječnuju pamjat.